Zdravo svima. Dobrodošli na vođenu šavasanu. Šavasana je relaksirajuća poza koja se primenjuje u većini yoga praksi, uglavnom na kraju časa, za opuštanje i relaksaciju tela i za trening uma da bude prisutan ovde i sada. Zauzet ćemo udoban ležeći položaj. Uzmemo i ćebe ako nam treba, ako nam treba nešto da podmetnemo iza kolena. I kada smo se smestili, pre nego što krenemo u dublju relaksaciju, uradit ćemo sljedeću stvar. Prvo ću da kažemo, zatim ćemo uraditi. Na udah ćemo stegnuti sve mišiće na telu kojih možemo da se setimo, od prstiju na nogama do vrha glave, a na izdah ćemo uz ah, da otpustimo sve. Dakle, udah, stegnemo sve mišiće na telu, potpunosti stegnemo koliko god možemo i uz izdah otpustimo sve na pod. Ponovit ćemo još jedan put. Udah, stegnemo, kontrahujemo jako sve mišiće na telu i uz izdah otpustimo sve na pod. I još jedan put. Udah, stegnemo sve mišiće na telu, stegnemo koliko god možemo i uz jedan veliki izdah otpustimo sve na pod. Zatim jedan veliki udah kroz nos, izdah kroz nos. Obratimo pažnju na telo kao jedan oblak senzacija. Trnaca, toplote, hladnoće, strujanja, energije. I obratimo pažnju na one delove tela koji ostvaruju kontakt sa podom. I primetimo da postoji delovi tijela koji uopšte ne dodiruju pod. Prostor iza skočnih zglobova, možda prostor iza kolena. Da li donja leđa? Možda i srednja leđa. Da li zadnji deo vrata? Da li neki deo šaka ili zglobova šaka? A zatim, dok dišemo, obratimo pažnju na to kako nam se pri svakom udahu rebra šire i podižu, a pri svakom izdahu spuštaju
i skupljaju. Možda primetimo šum koji pravimo kada dišemo. Temperaturu vazduha koji ulazi i onog koji izlazi. Mi smo sada posmatrači. Mi ništa ne menjamo, mi samo primećujemo. Primetimo i zvukove koji se nalaze oko nas. Primetimo kako zvuk samo naiđe i prođe bez naše kontrole. A zatim obratimo pažnju na mišiće lica i potrudimo se da ih opustimo. Opustimo jezik sa nepca. Opustimo deo između očiju. Opustimo slepočnice. A zatim primetimo, iako su nam zatvorene oči, da iza naših očnih kapaka postoji neko vidno polje koje možemo da se zagledamo. Šta možemo da vidimo? Da li je to neko prostranstvo? Duboko prostranstvo koje nema ni početak ni kraj? Ili su to možda neki nedefinisani oblici ili možda definisani? I samo malo posmatramo taj prostor. Iako u međuvremenu neka misao naiđe, je samo primetimo. A zatim posmatramo šta se događa sa tom mišlju kada je primetimo. Možemo i da obratimo pažnju dok još uvijek držimo zatvorene oči na svoj položaj u ovom prostoru u kojem se nalazimo u odnosu na zidove u ovoj prostoriji koje znamo gdje su iako ih ne vidimo. Prisutni smo, ali smo potpuno opušteni i naše tijelo je duboko uronjeno u pod ispod sebe, udobno smešteno. Opušteno, smireno. I sada možemo lagano da počnemo da mrdamo prstima na nogama, na rukama,
malo da probudimo telo iz ove opuštene pozicije. Možemo probati da razmrdamo vrat laganim pokretima na jednu pa na drugu stranu. I sada se polako okrenemo na bok. I kada smo spremni, pomognemo se rukom da se podignemo u laganu sedeću pozu. Uzmemo jedan dubok udah kroz nos. Izdah kroz nos. Hvala vam što ste radili šavasanu sa mnom. Nadam se da ste uživali. Do sljedećeg puta. Namaste.